Dobro veče svima, ja sam Kristijan Spariosu, regionalni lider za Skyway Srbiju. Danas ću vam ja pričati malo o Skyway-u i voditi ovaj webinar. Počeo bi prvo sa time da ovih dana sam dobio nekoliko komentara zašto još uvek Skyway nije objavio da se krenulo sa izgradnjom negde ili zašto ovo ne ide još brže. Nove tehnologije su kompleksni i rizični sektor privrede. Projekti se pojavljaju i nestaju u mesecima, pa čak u nekim slučajima i u danima. U ogromnom protoku zanimljivih ideja, fantastičnih pronalazaka, teško je da se odredi gde postoji obećavajući prof, profit ili proizvod, a gde je sve lažno. Ja to potpuno razumem, kao što razumem i ljude koji su pomalo nestrpljivi. E, ali ono što znam jeste da će Skyway e, sigurno e, drastično promeniti e, nekome neke stvari u životu ili nekima čak e, ceo život. E, I iz tog razloga e, ljudi bi trebali da e, gledaju na ovaj projekat e, više kao neku... E, dugoročnu investiciju koja će se ono nastaviti znači i posle njih. Skyway je pokazao do sada da da je ovaj transport nije jednodnevni projekat i nije jednostavan projekat. Rukovodstvo kompanije nastavlja da ispunjava svoje obaveze prema investitorima i u dobroj meri izveštavajući detaljno o svim investima o razvoju tehnologije i kompanije. Centralni događaj za javnost Skyway-a je EcoFest i EcoPark. To je događaj na kome svi mogu uživo vidjeti rezultate rada kompanije tokom prošle godine. EcoFest će se ove godine održati 4. augusta. Biće jako puno ljudi, i dosta stvari će biti objavljene i dosta stvari će se desiti tamo i njegovo znači, mesto je kao i prošle godine Skyway Eco-Techno Park u Marina Gorka. Takođe pored uobičajnog godišnjeg financijskog izveštaja o kojem nema smisla nešto detaljno i posebno govoriti, Skyway izveštava o svom radu konstantno na svom oficijalnom sajtu i preko društvenih mreža. Ono što je jako zanimljivo sad što se desilo u poslednje vreme jeste da je pokrenut sajt vezan samo za Tehno Eko Park, gde se mogu pročitati, gde se ljudi mogu informisati o svim informacijama od njegovog nastanka do sada trenutno je na samo na ruskom, ali će siguran sam biti prevedeni na druge jezike. Ono što je jako interesantno, pogotovo sad u ovom trenutku kada ovaj mi treba da idemo sledeće nedelje na Techno Eco Fest, jeste da svako ko je svojim paketom dobio drvo i pločicu sa svojim imenom i prezimenom, može da sazna gde se ono tačno nalazi u parku. Pa eto ja povedom toga nudim svim tim ljudima, svim našim ljudima u našem timu, koji imaju znači, svoje drvce, a neće ići sada na Tehno Eco Fest, znači, da mi pošalju podatke sa ovog sajta, gde znači, im se e, drvo nalazi, a ja ću ga pokušati naći i uslikati tamo za vas. Tako da eto da da imate znači ono ovaj i e, eto specijalno ono sliku samo samo za vas. E, projekat e, objavljuje sve glavne vesti znači na svom zvaničnom sajtu. Tako da e, svako može da sazna kako se projekat razvija, koje pravce management razmatra i u kojoj fazi pregovora je sa trenutnim i potencijalnim kupcima. A i mi se znači, trudimo da u što kraćem roku prenesemo sve nove informacije, znači, kako preko naše Facebook grupe, tako preko i ovog maila znači do kojih e, informacija mi dolađemo svakog dana. E, što se tiče još EcoTechnoFesta, e, on nam e, omogućava da ostvarimo dva velika e, cilja od jednog. E, investitori će se lično uveriti da su radovi na projektu aktivni, e, kao što će se desiti da će biti i moguće potpisivanje ovaj, e, projekta za Švajcarsku baš na samom festu. A i rezultati su znači, već vidljivi tamo što ovaj, predstavljanjem samih vozila, tako i završetkom znači, velikog dela izgradnje Tehnoekoparka. Istovremeno kompanija dobija priliku da opet svoj veliki napredak u odnosu na prethodnu godinu pokaže celom svetu, što će se još više pokazati dobro time da će se ojačati temelji kada se bude izlazilo na berzu. A dodatni plus, mislim, za neke ljude, ovaj, pogotovo meni, prošle godine je bilo ovaj, veoma važno i i jako sam se lepo osjećao posle toga, jeste da investitori na EcoFestu imaju prilike da razgovaraju sa ideološkim inspiratorom projekta i generalnim projektantom projekta Anatolijem Junickim. EcoFest 2018 je već jako blizu, znači mi ćemo 2. augusta krenuti za Minsk, 4 augusta je Tehno Eco Fest, a 5. augusta će biti konferencija. Tako da ćemo dobiti gomilu informacija, vidjet ćemo gomilu stvari, kako ja, tako i ostali ljudi koji budu išli sa nama će se maksimalno ono potruditi da što više ovaj stvari snime, slikaju, kako bi nam znači dočarali kompletnu atmosferu i najvažnije znači preneli sva dešavanja i informacije koje budemo dobili tamo jer smatram da je to najbitnije ovaj od svega Posjetioci će moći da se znači upoznaju sa novim i ili već dokazanim znači uzorcima vozila sa nekoliko vrsta staza kao i da e, sami ocene znači, razvoj Skyway-a u oblasti informacijonih tehnologija, obnovljivih izvora energije, robotike i automatskih upravljačkih sistema i mnogih drugih stvari. E, od noviteta na EcoFestu 2018. bit će predstavljen e, 18 jednoredni e, Unicar i dvoredni e, Unibus sa 48 sedišta. Ja smatram znači, da je stvarno Skyway tehnologija budućnost prevoza, kao što smatram da su i kriptovalute budućnost plaćanja. U prvom redu Skyway je rešenje za velike probleme u saobraćaju koje su trenutno aktuelni i sam gospodin Junicki je krenuo sa time znači, da pomogne ljudima da žive kvalitetniji, zdraviji život i da ovaj sa što manje problema u saobraćaju. Prvi veliki problem jesu velika zagušenja saobraćaja u velikim metropolama. Ovo je recimo situacija u zapadnom svetu, znači gomila ovaj auta traka, a opet ono veliki zastoj što se pokazuje kao nedovoljno rešenje za, za takve situacije, ili recimo druga krajnost kakva je recimo u Indiji, da jednostavno velik broj ljudi mora da se preveze na posao ili do svojih bližnji, a jedinu mogućnost koju imaju za to jesu vozovi koji su ostali iz vremena Engleza, E, prvi put kada sam video ove slike, e, bile su mi pomalo smešne, ali kada sam uživo video preko videa, znači da e, je ovo stvarno realna slika situacije tamo i da su ljudi ono gubili živote i povređivali se u ovakvim situacijama, onda već je bila sasvim druga, druga priča. Ali jednostavno ljudi su u takvoj situaciji, Indija je E, za nas jedno od naj, najvećih tržišta s obzirom da e, želi biti jedno od najjačih država u tom regionu e, u velikoj ekspanziji i za sve to znači ono, potrebna e, dobra infrastruktura i dobar saobraćaj. A Skyway e, pruža tu mogućnost e, i zbog toga nam je e, u prvom redu Indija kao zemlja jako bitna. E, druga Velika stvar i veliki problem ljudima jeste oslobađanje velike količine štetnih gasova u atmosferu, što mnogo pogoršava kako život ljudi, tako i životinja. U skladu sa samim motom Skyway-a, gradi ispa, Skyway i spasi planetu, odlučeno je da se ni gram fosilnog oriva neće utrošiti za pokretanje ovih vozila za razliku od sada znači, poznatih znači, automobila sa unutrašnjim sagorevanjem koji ispuštaju jako količinu štetnih materija. I naravno, možda čak i naj, najbitnija stvar jesu znači, saobraćene nesreće znači, koje u slučaju Skyway tehnologije svedene su na maksimalni minimum. Ono što je jako zanimljivo što izdvaja Skyway kao projekat od drugih kompanija, biznisa ili rajčitih sistema, jeste da Skyway je bazira na crowdfundingu i crowdinvestingu. Šta to znači? Jednostavno, pokretanje nekih kompanija ili start-upova na početku je veoma teško, jer oni nemaju znači, šta konkretno da, da ponude na samom početku fizički, da ljudi, odnosno investitori ili recimo banke to mogu da, da vide, a novac im je potreban za njihov razvoj. Jednostavno takva je bila situacija i sa Skywayom i sa gospodinom Junicki, koji je imao znači, svoje, svoje ideje, svoje planove, nacrte, ali to nije bilo dovoljno znači recimo bankama gde je krenuo da uzme neki kredit, tako da se odlučio da iskoristi ovaj modern način ovaj, finansiranja i pokretanja ovog projekta, koji je to pokazao se kao izuzetno rešenje i to nije znači, ono sistem koji je Skyway ili Junitski izmišljaju, već jednostavno to je princip koji koje koriste znači ono različite kompanije za svoj početak. Skyway kao što se reko jeste ono nova generacija transporta i pokrenuta od gospodina Junitskog koji je poznati ruski naučnik, inovator, vodići, glavni konstruktor i prvi čovek Skyway korporacije i on je rešenje za ova tri velika problema našao u svojoj HUR tehnologiji prevoza, što znači stubovi, odnosno pruge na E, On je takođe vlasnik preko 140 patenata, od, preko, od kojih je preko 100 implementirano u ovu tehnologiju. Vlasnik je račitih monografija, naučnih radova inače diplomiran inženjer transporta i prevoza. I e, mislim da kako se bude svetom širila e, informacija o e, Skyway tehnologiji, u isto vreme će se i informacija i ovaj, e, vest o unitskom ovaj, širiti dalje. E, on je krenuo u početku da e, sa svojom grupom ljudi i e, timom testira znači, svoju tehnologiju u okolini Moskve od 2001. do 2009. ali ta, u to vreme e, nisu imali razumevanja za, za njega, tako da je e, uspeo da nađe zajednički jezik sa e, gospodinom Lukašenkom e, i Belorusijom, tako da e, je od Belorusije dobio e, na poklon e, prostor e, gde sada znači, ono postoji Ovaj, eh, Park i zbog toga je eh, uzeto znači, da sedište Skyway kom, eh, kompanije bude Minsk i da eh, zvanično ova kompanija bude beloruska kompanija. Eh, Skyway eh, je do sada dobio velik broj račitih priznanja, diploma, eh, sertifikata, U prvom redu najbitnije su zlatni koče, koje je Skyway do sada dobio tri, nominovan je i ove godine za četvrtu, vidjet ćemo da li će ovaj napraviti odličan rezultat i ove godine. A one predstavljaju znači, priznanje za najinovativniji ekološki projekat u transportnoj industriji. Također dobijeni su sertifikati, 9001 za znači, slobodno znači, korišćenje ovih vozila Unibike i Unibus u transportu ljudi. Zbog toga nismo mi prošle godine ovaj, imali tu priliku da se i provozamo, ali ove godine ćemo to nadoknaditi i ovaj, imaćemo imat ćemo znači, ono priliku da se provozamo ovim vozilima, što svi ono siguran sam jedva čekamo. Takođe se veoma radi na zaštiti svih patenata. U prvom redu do sada su znači, patenti zaštićeni u Belorusiji, Kini, Japanu, Ukrajini i Americi. Po meni najbitnije je Kina i Japan, jer ljudi odatle često vole nešto da slikaju i odmah da ovaj, naprave isto ili iskopiraju e prema rečima gospodina Junickog oni mogu fizički da iskopiraju neko vozilo, ali ne mogu kompletnu tehnologiju zato što se sve ovo proučavalo, testiralo, konstruisalo već 40 godina unazad što nam ovaj ostavlja znači veliku prednost u odnosu na sve druge kompanije ili države Takođe dobijen je sertifikat za Rusku federaciju, zaštićeni su patenti i sertifikat je dobijeni za Evropsku uniju. Ono što je isto jako važno jeste da je Skyway kompanija ušla u privrednu komoru Belorusije i već na samom ulazku svrstana je u prvih 200 kompanija ove države, što je isto izuzetno alaj e, značajna stvar. E takođe e, velik e, broj e, ljudi e, različitih struka je i dalje ono potreban ovoj kompaniji. E, da li su to znači e, ljudi iz struka e, transportnih ili mašinskih inženjera ili grafički dizajneri e, ti ljudi su im ono potrebni tamo, tako da svako može da aplicira, pošalje svoj CV i da konkuriše za posao u Minsku. Mi znamo je to dva slovenca koje su to uradile i veoma su zadovoljna svojim poslom tamo. Ono što sam već ono spomenuo i prošli put, bilo je razgovora sa jednim predstavnikom i profesorom sa univerziteta u Argentini, Tako da će uskoro i budući studenti znači moći da ovaj proučavaju i uče o Skyway tehnologiji a siguran sam da da nakon toga će imati ono priliku da rade za ovu kompaniju što je isto jako jako dobra stvar. E generalno ovaj promet se može podeliti na tri veće celine a to su e gradski prevoz, teretni prevozi, velike brzine. E, što se tiče gradskog prevoza, tu imamo znači Uni Bike vozilo i Uni Bus vozilo. E, uni Bike vozilo je za 1 do 7 osoba, a Uni Bus za 7 do 168 osoba. Kao e, vozila se kreću do brzine od 150 km na čas. E, ovde je stavljeno 200 km, ali to može biti znači i više ili manje u zavisnosti znači koja je deonica i kakav je projekat u pitanju. Ono što je dobro jeste da su potpuno bezopasni, pouzdani, nečojni, ne mogu se znači, sudariti sa drugim vozilima ili sa životinjama, s obzirom da znači, jedno vozilo ide jednom prugom, drugo ide suprotno na drugoj, ne mogu se ni međusobno sudariti tako da su veoma bezbedna ovaj, i što je najbitnije, znači ne zagađaju životnu ogolinu. Što se tiče teretnih vozila, tu imamo Unitrak i Unicar vozila za prevoz sitnog materijala, tečnog, većih komada ili specijalnih tereta i europaleta. Takođe se isto kreću brzinama do 150 km na čas, neograničene razdaljina mogu da prenesu i do 200 miliona tona godišnje. Isto su bezopasna, ne zavise od vremenskih uslova, veoma univerzalna za različite moguće situacije i ovaj, moguće znači, utovar i istovar za vreme vožnje. Najpopularniji će svakako biti vozila za velike brzine, uni speed vozila, koje će povezivati gradove, regije, kontinente. Recimo, ako jedna osoba živi u jednom gradu, a radi 200-300 km u drugom gradu, neće morati da se preseli u taj grad zbog posla, već jednostavno, znači, ono, sedne u uvodnih spidi za neki sat vremena je u tom drugom gradu. Oni će isto biti udobni, bezopasni, ljudi će moći, znači, da tokom samoputovanja uživaju, znači, u predelima pored kojih vozilo bude prolazilo. Srce ove tehnologije i ovih vozila e, jesu ovi točkovi i elektromotori u isto vrijeme, koji su do nekoliko nanometara e, ovaj, preciznosti e, rađene. E, ovo je tehnologija koja je Junicki, e, dok je radio u svemirskom programu, koristio za e, rover vozila. E, znači, potpuno su... Ovaj, e, dobro urađena da nemaju velike gubitke energije, što je veoma dobro, tako da zbog toga ova vozila postišu ovako velike brzine sa, sa malo, malo energije. Ovde možemo vidjeti znači, presek jedne od pruga, znači, imamo čeličnu glavu, telo ispunjeno gumom i betonom, a ovaj, unutra se nalaze znači, 260 čeličnih sajli koje daju elastičnost i črstinu, a u donjem delu se nalaze kablovi za električnu struju i široko pojasni internet. Ovdje imamo prikaz jednog od e, tipa stanica, znači e, bit će unutra e, pokretnih stepenica, litova, e, mogućnost znači da i e, osobe sa invaliditetom znači koriste ovaj prevoz. Na jednom spratu će cirkulisati recimo Unispeed vozilo, a na drugom Unibike ili Unibus, ako je ovaj, u pitanju gradski prevoz. Ovo je jako zanimljiva slika gde se pokazuje znači, maksimalno iskorišćenje pruge. Znači, na gornjoj strani pruge se kreće UniSpeed vozilo, a na donjem delu znači može da se kombinuje UniBike ili UniBus vozila ili neki od tipova ovih transportnih vozila. Kada je krenula da se razvija automobilska industrija, tada se nije toliko vodilo računa o nekoj aerodinamici, jer su tada automobili pozicije za neki 60 km na čas i bilo je potrebno neki 30% snage da se utroši kako bi se savladao otpor vazduha. Sada je priča sasvim drugačija, sada vozila idu i preko 300 km na čas i potrebno je 90% snage, znači da se utroši da bi se savladao otpor vazduha. Recimo ja volim da pratimo Formulu 1 i na početku svake sezone ovaj zanima me šta se to promenilo na bolidu baš što se tiče aerodinamike. Što se tiče naših vozila, zašto ona, znači, postižu tako velike brzine sa tako malo energije, jeste zato što su izuzetno aerodinamična a nalaze se i na visini. pa zbog toga, znači, koeficijent indeksa otpora vazduha je svega 0,05 do 0,06, dok recimo najaerodinamičnija vozila koja se kreću po zemlji, e, imaju indeks 02 ili 0035 e, što e, je drastična razlika i tu je najveći problem, znači ovaj pozadinski kovitl e, vazduha koji vrši e, ovaj najveći otpor i usporava vozila. Zbog toga recimo u našem slučaju postoji taj oblik suze i taj kao dugačak ovaj e, rep koji znači rešava taj problem sa kovitlanjem vazduha. Takođe ova i ovaj transport može da se implementira u bilo kojoj situaciji na bilo kom terenu, recimo ovde kao što se vidi može se postaviti iznad vode. Stubovi se mogu staviti do dubine od 35 m. Takođe situacije gde jednostavno sama geografija neke države je takva da je jako teško ovaj vozilima da da saobraćaju. Veoma dobro rešenje u situacijama u Južnoj Americi gde se planira znači da se unutar kanjona i klisura napravi ovakav prevoz kako bi se znači, ljudi u tim krajevima prevozili ili snabdevali ovaj, potrebnim sirovinama ili namernicama. Meni jako e, draga slika e, gde se može videti da e, ovaj transport uopšte ne utiče na ovaj, prirodu, čak šta više na neki način je i ulepšava. E, zbog toga je e, Skyway tehnologija e, bilo fantastično rešenje za situaciju u Australiji gde je velik problem sa kengurima i kunićima koji veoma nekumano ginu ovde u susretu sa različitim kamionima tamo. ono što meni jako drago jeste da će se voditi računa i o postavljanju ovih stubova na određenim visinama na kojima je najmanja verovatnoća da vozila dođu u kontakt sa pticama koje se kojim, koje se hrane na određenim visinama. Ovde možemo vidjeti neke od izvedenica ovih vozila. Na gornjoj slici nalazi se Unispeed za 25 osoba. Dole levo je slika Unicar vozila koji je bio predstavljen prošle godine u Tehnoeco parku kada je bio Tehnoeco fest. On je jako zanimljiv e zato što u njemu postoji znači mesto za i postavljanje invalidskih kolica tako da je ono eto ovaj jako dobro rešenje za osobe sa invaliditetom da i oni znači uspešno mogu da koriste ovaj prevoz a donja desna slika je slika juni sa njegovog prvog testiranja e i kada je znači ova slika otišla viralno velik broj e, e, ljudi na nivou ministra transporta, gradonačelnici i predsednici su obišli e, tehneko park i e, popisano je dosta projekata posle toga jer su se znači ti ljudi uverili da je e, ova tehnologija stvarna, da ona stvarno funkcioniše, a ne da su to samo znači ovaj neke slike iz brošura. Ovde možete vidjeti kako izgledaju nosači ovih pruga. Tehnologija je vrlo jednostavna, znači mašina dođe i izguši dve rupe 9 metara u dobinu, armirani beton i ovo se jako brzo postavlja. To je jako bitno u situacijama kao što su recimo ti zagušeni gradovi, gde kada se krene sa bilo kakvim popravljenjem putova, recimo kao što je bilo kod nas iz granja, ovaj fontane u e, centru Beograja, jeste da i ovako zagušen e, saobraćaj se još više ovaj otežava sa e, nekom izgradnjom. E, ovde to neće biti slučaj jer će e, postavljanje e, ove pruge biti ono e, vrlo brzo. E, takođe gde god se ovaj e, bude znači pravio ovaj način transporta, bit će ponuđena znači, mogućnost isnabdevanja električnom struju iz obnovljivih izvora energije, a to su znači, solarna energija ovaj, preko panela ili ovaj, energija dobijena od vetrova preko vetroelektrana i, na jednom znači, ono stubu znači, mogu se postaviti dve, dva solarna panela i čak četiri vetroelektrane. Kao što sam već rekao znači ovaj prevoz rešava probleme u gradovima na vrlo jednostavan način a da uopšte ne remeti ovaj već postojeći prevoz što samim tim mi možemo reći da skyway tehnologija ulazi na mala vrata u gradove i države znači ne predstavlja konkurenciju drugim načinima prevoza, već se nudi mogućnost za rešavanje ovih problema. Takođe se može videti da je ovaj prevoz veoma otporan na različite znači, situacije i vremenske uslove, za razliku od recimo obične železnice koja ne veće poplave, znači ne može da ovaj izdrži a kamoli znači ono tala se e, preko 20 25 metara što nije slučaj sa e, Skyway vozilima takođe i zemljotrese do 9,5 Richterove snage znači mogu bez problema da da izdrže. veoma interesantna Uni bike vozila e, koja su prvenstveno ovaj e, pravljena za parkove ili rezervate nacionalne parkove, a kasnije, znači kako se bude transnet mreža širila svetom, ljudi će imati mogućnost da rentiraju ili čak kupe ovako neko vozilo i koriste ga za lične potrebe. Ono što isto jako bilo interesantno kada je drugi čovjek kompanije, Viktor Vaborin, bio na svojoj turneji po Africi, e ljudi su se ono tamo dosta zainteresovali za ovo vozilo zbog e, safari varijante jer e, na ovaj način pomoću ovih vozila e, turisti mnogo ovaj više mogu da uživaju u lepotama e, Afrike a da e, u isto vrijeme budu e, potpuno e, bezbedni znači od e, divljih životinje. Zatim imamo tu rađite ove, izvedenice što se tiče stanica. Znači sve će biti ono rađeno u skladu sa određenim projektom, tako da budu što efikasnija, a s druge strane ne remete na izgled samog rada, čak šta više da ga još više ulepšaju. Tako da će biti veoma zanimljivih ono rešenja. Što se tiče primenljivosti e, transportnih vozila, ona su stvarno jako univerzalna i imaju veoma široku ovaj upotrebljivost. Ovde recimo možemo videti da se ova tehnologija može implementirati u sam e, magacin i uz pomoć znači, nekog biljuškara da se ove europalete ubace u ova transportna vozila i nakon toga e, one odlaze, znači, na e, potrebnu destinaciju. Ovde može se vidjeti sa druge strane. E, takođe su bila veoma interesantna, znači, prošle godine e, predstavljanja e, ovih transportnih e, vozila, e, tako da smo ih videli e, kako ona funkcionišu. E, ovo, recimo, vozilo je za prevoz, znači, šljunkovitog, e, peskovitog ili tečnog materijala i u toku samog kretanja znači oni imaju tu mogućnost da taj materijal iskipuju sva vozila znači i transportna i ovaj za prevoz ljudi na sebi imaju znači antenu preko koje je teledirigovano iz centra a kompletna tehnologija je zaštićena blockchain tehnologijom tako da nema nikakih bojazni od strane terorizma ili znači problema takog tipa. E kao što se će rekao, transportna znači vozila su jako dobro rešenje za snabdevanje sirovinama u različitim fabrikama ili livnicama, a posle isto da se znači gotov proizvod distribuira gde je to potrebno. Ovde možete videti znači oni bas vozilo u prirodnoj veličini. Ovo smo im videli prošle godine. Ove godine ćemo ono doneti još gomilu slika ovih novih Unicar vozila koje se sad trenutno testiraju tamo. ovako izgleda znači unutar Unibus vozila. Ma da pomeni ono iako su stvarno sedišta super, ovaj ova vozila s obzirom da se kreću vrlo brzo od jedne stanice do druge, pomeni Ovaj, neće imati neku preteranu upotrebljivost što se tiče tih sedišta. E, što se tiče Unibike vozila, ono je stvarno izuzetno e, jako lep futuristički dizajn e, veoma čvrsto izgleda e, ovaj, iz polja iznutra e, pogotovo znači unutra je jako dobar osjećaj s obzirom da ova sedišta imaju specijalne masažere, a na displeju znači može da se znači ono isprogramira gde se želi putovati ili neki pro, program ovaj vežbanja pošto je ovo recimo tip sportskog modela da možete znači ono ga voziti kao bicikli i proizvoditi struju i dobiti ovaj buduće kojine i jednostavno znači da vas ovaj vaš put na željenu destinaciju ovaj iznese još jeftinije. E a znači ako ovaj želite znači samo da uživate u vožnji, znači jednostavno preko ovaj buduće mobilne aplikacije možete da platite znači coinima ovaj ovaj prevoz i da idete znači gde god to budete želeli sa ovim vozilom. E jako interesantan deo Skyway projekta jesu veštačke luke. One su zanimljive zato što velik broj transportnih brodova se dugo zadržava u lukama i to dovodi do povećane cene proizvoda koji ti brodovi prenose. Kako bi se to izbeglo, došlo se do znači, ovakvog rješenja. Ova, ove veštačke luke mogu se izgraditi za 2 do 3 meseca, i jednostavno kada brod dođe u ovakvu luku u pomoću juni kar i juni trak vozila, za manje od 24 sata se može istovariti i natovariti i brod nastavlja dalje, što drastično ono smanjuje njegov zadržavanje, a samim tim i cenu ovaj, samih proizvoda. Indija čak pet ovakvih veštačkih luka želi ono za sebe. Ovde se može vidjeti da i Skyway tehnologija je stvarno primjenjiva svugde, ovde znači ono iznad trotoara ovo je vizualizacija za Budimpeštu i sve to ono ovaj izgleda jako lepo i funkcioniše još bolje. E takođe nama isto jako bitno e, Skyway kada se poredi sa drugim načinima prevoza. Recimo e, železnicama na magnetno polje, obične železnice ovaj, ili kamionski prevoz. U sve četiri stavke po pitanju koštanje, izgradnje, održavanja, zagađivanje životne sredine ili mogućnost saobrećenja neseća, Skyway je na najnižem ovaj, nivou što ovaj, ga postavlja, vrlo konkurentnim drugim načinima prevoza a to ovaj nama puno znači jer će ovaj vrednost kompanije ovaj biti ono daleko veća zbog svega ovoga a samim tim i naše ono buduće ovaj, akcije ova tehnologija je jako dobra za rešavanje recimo situacija kakva je u Abu Dhabiju i Dubaju, gde postoje zgrade na veštačkim ostrvcima i jedini način da se ove zgrade međusobno povežu i sa zgradama na kopnu jeste pomoću Skyway tehnologije. Pogotovo što je to skoro je Junicki izbacio novo rešenje za jedan poseban tip legure s kojom bi se pravile znači, ove pruge, odnosno žičare. Legura debljine jednog običnog smart telefona, a jačine da se može razvući na čak 7 km, što je stvarno izuzetno. Za nas je jako bitan kako, bitno kako je Skyway krenuo Prvi put se on pojavio i prikazao svetu na čuvenom Inotran sajmu u Berlinu. On je jako bitan zato što ne može bilo koja kompanija da prisustuje i da ima svoj štand na ovakvom sajmu, jer mora proći vrlo rigoroznu kontrolu. Mi smo se eto, ono, našli tamo, i bili smo ono veoma zaprećeni zato što jedino Skyway je imao kompletno ovaj priču odnosno kompletno rešenje za za celo vozilo. dok su druge kompanije imale eh, prikaz novog motora sedišta ovaj Skyway jedino ima znači kompletno rešenje za, za celo vozilo i predstavio je znači, i Unibike i Unibus vozilo tamo. Bila je velika posjećenost i na kraju sajma su dobili jednu specijalnu plaketu zbog toga. Nakon toga SkyWay se predstavio u Džakarti, Indoneziji, gde su drugi čovjek kompanije Viktor Babuin i Sergij Sukodajev prezentovali. Isto je bilo znači, velika ova, posjećenost, zainteresovanost i e, deset velikih e, projekata je e, potpisano nakon toga. Zatim e, u Rusiji, krajem prošle godine, e, u Moskvi je isto bio ovaj, veliki sajam transporta. E, Nedvede sa svojom svitom je ovaj, prisustovao tom sajmu, a Sergij Sibirjakovi i Viktor Baburin su bili predstavnici Skyway-a i sve isto izuzetno ono dobro prošlo. Nakon toga je i sam Junicki bio u Kremlju i imao nekoliko svojih predavanja, tako da sam siguran da ovaj, se tada aj ono planira sigurno da se ono sklopi jako dobra saradnja između Rusije i Skyway-a. Zatim, prisustovali su velikom sajmu Austrail Plus u Australiji. Ovaj sajam se dva, svake druge godine znači, održava. Isto je znači, bilo jako dobro posjećenost i ovo je stvarno isto jedan od najvećih ono sajmova u tom dijelu sveta. Nama možda i najbitniji u ovom nizu predstavljanja Skywaya svetu, Dubaj sajam budućih gradova koji je bio ove godine. Tu su se pojavili veliki investitori koji su se oduševili ovom tehnologijom. Viktor Baburin je maksimalno znači ono, predstavio Skyway u najboljem mogućem svetlu i u punoj veličini, što je rezultiralo da ovaj, se investitori znači otvore da kompletnu jednu ono fazu ovaj otkupe i to je uzrokovalo znači da mi pređemo iz 10. u 12. fazu razvoja Skyway-a. toliko spomenuti znači Eco u blizini grada Marina Gorka u Belorusiji koji je znači dobijen od e, beloruske države e zašto je on toliko e, važan i bitan zato što on jednostavno daje e, jačinu ovoj kompaniji e, pored ovog parka u Belorusiji planira se da bude napravljeno još pet ovakvih parkova u Izraelu, Indoneziji, e, Slovačkoj, e, Kanadi i Indiji e, zbog čega zato e, da ljudi e, ne moraju prelaziti pola sveta znači da bi uživo videli e, ovu tehnologiju a jednostavno kao što se reko to sve znači ono e, utiče da kompanija bude e, jača i sigurnije Ovde može da se vide neke slike sa prošlogodišnjeg ovaj tehnokopesta sada mislim da će biti ovaj daleko daleko više jer e, i bolje zato što će biti mnogo više ljudi e uh, biće različiti stvari ono da se da se vidi bukvalno uh, uh, ako stvarno budu i oni recimo uh, dronovi koji uh, će biti isto deo uh, Skyway projekta mislim da ćemo imati stvarno osjećaj da smo u nekom ono uh, futurističkom gradu ili ovaj film. E uh, ovde može da se vidi isto jedna zanimljiva slika gde se uh, nalaze E, gospodin Junicki u sredini, sa leve strane e, s, ovaj, gospodin Sibirjakov, a sa desne strane e, jedan čovjek, e, ruski milioner, e, gospodin e, Torohin. E, on je posle 16 godina to bio pozvan da dođe ovaj, u Tehno Fest. Inače e, je pre 16 godina investirao milion i po dolara na priču i skice Junickog i e, stvarno je bio ono oduševljen znači ovaj dokle se ono stiglo sa izgradnjom parka a samim tim i sa samom ono tehnologijom e, ja smatram da da njega nije bilo možda ovaj uopšte ne bi ni bilo sve ove priče o Skyway-u a ono što ovaj je meni ostalo ono i dalje me ono maksimalno pokreće e, jesu reči e posle našeg razgovora na konferenciji sutra kada mi je rekao da je on velik novac tekao trgovinom nafte ali smatra da će još veći novac zaraditi znači uz pomoć KVE i to je ono što ovaj mene ono maksimalno pokreće da što više ljudi čuje o ovoj mogućnosti od mene i ovaj jer mislim da da je to ova tehnologija zaslužuje. Ovde se vidi gospodin Junicki i gospodin Rod Rodhook Rod je bivši ministar transporta Južne Australije, inače glavni pregovarač za ovaj Australiju i Skyway. Australija planira oko 40.000 km Skyway deonice u vrednosti od 57 milijardi australijskih dolara jako je velik bio ono problem oko te papirologije i administracije, ali se konačno stiglo na kraju sa time, tako da bi uskoro trebalo da se krene sa i prvim izgradnjama i planira se u početku da bude jedan mali projekat za grade da ide za Flinders univerzitet. Turska takođe ima jedan mali projekat od 10 miliona dolara. Turska želi jedan veliki turistički odnosno skijaški centar u regionu a jako bitna stavka je znači prevoz turista do ovaj hotela na vrhovima planina tako da ovaj oni su se on odlučili za ovu tehnologiju kao najbolje rešenje a što je jako bitno ovaj tim privatnim investitorima koji će to im jeste da je veliki da je jako brz povrat investicije, pošto se zna da će cena karte biti u 3 dolara u jednom pravcu, smatra se da će povrat kapitala biti nekih 7 godina, što je super, jer sve manje od 10 godina je jako dobra investicija. Emirati, jedan manji projekat, 1,5 milijarde dolara, to su linarni gradovi i deonica Abu Dhabi-Dubai povizivanje znači, ovaj, ovih zgrada na veštačkim ostrvcima i izgradnja znači, pametnih gradova i povezivanje znači deonice Abu Dhabi koja je sada znači ovaj kolima ili autobusom potrebno da se pređe za neki sati i po vremena sa Uni Speed vozilom biće potrebno nekih desetak minuta. Mogilijev treći grad po veličini u Belorusiji e jedan biće jedan od prvi gradova gde će biti implementiran znači ova tehnologija za gradski prevoz ovo je sa potpisivanja znači ugovora ova između gradonačelnika Mogilijeva i Junickog. Indija je prva država koja je sa kojom je skopljen znači veliki projekat u vrednosti od 926 miliona dolara. Tu imamo povezivanje gradova Hazarbag i Ranči, gde će biti zaposleno preko hiljadu ljudi, što su i oni sami objavili u svojim novinama. Nekoliko puta su se već do sada ministar transporta Nitkin Gadkari sastao sa Junitskim i Viktorom Baburinom. Jako je dobra saradnja Indija, kao što sam rekao, veliki ovaj, veliko je tržište i veoma je bitna za Skyway, tako da bukvalno svakog dana se rade znači, različiti pregovori i razgovori na obostranoj relaciji. Ovo se može videti na, na YouTube-u video gde sa samog potpisivanja e, projekta gde e, se vidi da je Junitski dosta i ono emotivno reagovao što meni daje ono jednu ličnu sigurnost da e, on nije samo svoj ono novac ili ideje uložio ovaj, u ovaj projekat, već jednostavno celokupan svoj život. Nekoliko puta je već održao znači, svoja predavanja vezana za ovaj, linearne gradove, dobio isto gomilu priznanja nakon toga. E, ovo je skinuto sa e, sajta vlade Indije, gde se može videti da Indija želi preko 90 ovih gradova. Jednostavno, velik broj ljudi želi da preseli iz zagađenih i siromašnih delova u ovakve ono zdrave i ovaj moderne sredine. Sa susreta Viktora Baburina, Junickog i Dale Lame, čoveka ko ga obilazi velik broj turista svake godine, a put do njegove kuće je veoma komplikovan, došlo se znači do rešenja da se iskoristi ova tehnologija i ofaj planira se znači da se uradi povezivanje aerodroma i njegove kuće. Vozila su već napravljena i spremna za ovaj projekat, jednostavno čeka se samo da se ova reši ono trenutna malo komplikovana politička situacija tamo pa da se ovaj krene sa izgradnjom i izvršenjem ovog projekta. To je neka e, severna Indija, južni Tibet, ono bit će ono kako iz e, marketinškog dela tako i iz tehnološkog dela, znači e, veliki izazov za za Sky. Ovo je situacija sa početka priče, jednostavno ljudi ono moraju da se prevezu na ovaj na posao ili do svojih bližnji zbog toga ovaj Indija ima e, velike ono e, potrebe za ovom tehnologijom čak 4,5 miliona kilometara bi ono bilo ovaj potrebno znači da bi se e, zadovoljila infrastruktura Indije e, Baburin je rekao jednom prilikom da ako Skyway odredi samo 10% potreba Indije bez problema znači će se isplaćivati dividende 5 do 6 godina samo ovaj od ove države RD ostatak svet. Ovo je veoma interesantan projekat koji je još uvek u pregovorima, ako dođe do njegovog sklapanja biće jedan od najvrednijih e, povezivanje Las Vegasa i Los Angelesa. sada trenutno je potrebno znači 4 do 5 sati običnim vozilima, 1 sat avionom isto toliko i Skyveo. E ako bude došlo do povezivanja ovih gradova, nakon toga bi se radilo o zelenjavanje e, ovih pustinja specijalnom tehnologijom, a nakon toga i izgradnja e, linearnih gradova. Ovo su neke potrebe e, u svetu. Evropska unija 60 milijardi dolara, Australija 80 milijardi, Rusija 4 milijardi, ali sam siguran da ovaj nakon e, ovog sajma u Moskvi i predavanja gospodina Junickog bit će ovaj, još projekata jer Rusija isto ima velike potrebe za ovom tehnologijom. Bolivija, Brazil, Uruguay, naš menadžment je bio ovaj, tamo, razgovaraju sa predstavnicima vlasti i ovaj, velikim privatnim investitorima tamo oni su izjavili da šta god budu države potpisale, oni će financijski da isprati. Vjetnam koji je u velikoj ekspanziji, znači i njemu je isto potrebna ova tehnologija i naravno Emirate ispomenuti, znači onaj manji projekat od 1,5 milijarde dolara i imamo ovaj od 5 milijardi koji će se e, isplaćivati na e, 6 godina. Tu su i e, ove države iz Evrope, Mađarska, Slovačka, Italija, Nemačka, Švajcarska će to ona imati svoj e, projekat e, za turiste koji bi trebao to da se ono svečano ono potpiše ili na festu ili na konferenciji. 2017. godina je bila godina e, dobijanja sertifikata za za vozila i ovu tehnologiju a 2018 biće jednostavno velika godina kako za Skyway tako i za za nas jer krenuće se sa izgradnjom ciljenih projekata a samim tim i ovaj razvoj Skywaya kao opaj kompanije će se privesti kraju i onda će nače ono nastupiti njen dalji ono razvoj i uvećanje kako ljudi mogu biti deo, da budu deo ovog fantastičnog projekta, znači na vrlo jednostavan način, preko linka vašeg sponzora, kada se registrujete, dobijete svoj back office, uradite potrebne verika, verifikacije i nakon toga ste u mogućnosti da izaberete ako želite neki od ovih paketa koji su trenutno u ponodi e ono što je jako bitno da se zna jeste da eto mi se sad nalazimo u 12. fazi razvoja od 15 koliko ih postoji a prilikom svake promene faze dolazi do pada diskonta što znači da cena paketa ostaje ista ali broj akcija koje taj paket donosi se drastično smanjuje tako da smo recimo pri prelasku iz 10. u 12. fazu imali čak pad diskonta od preko 65% Sada imamo znači, u ponudi Inotrans paket koji sa prvom investicijom od 1000 dolara donosi 45.000 akcija. Kada se investira drugi put, pod uslovom da se znači, ispoštuje uslov da je investiranje u okviru iste faze i period između prve i ovaj, druge uplate nije veći od 30 dana, dobija se 55.000 akcija a treći, svaki naredni put, dogod se poštuje znači, ta pravila da je e, ista faza u pitanju i period između jedne i druge uplate nije veći od 30 dana, dobija se 65.000 akcije. Zatim imamo e, paket e, Brzi start, e, on iznosi 600 dolara, donosi 27.000 akcije u ovoj fazi, a ako se iskoristi e, mogućnost plaćanja na dve mesečne rate po 300 dolara, dobija se e, 21.000 akcije. Zatim imamo pakete za veće investitore od 5000 dolara do 50.000 dolara i od 300.000 akcija do 3,5 miliona. E, takođe ove pakete imamo e, u mogućnosti da otplaćujemo i na rate na 10 mesečnih rata. E, tako da recimo paket od 5000 dolara, ovaj e, na 10 mesečnih rata po 500 dolara donosi 275.000 akcija. A isto tako znači može se uzeti paket od ovaj, do 50.000 dolara. Ovi paketi imaju malo manji diskont i naravno malo manji broj akcija. Najpopularniji paketi su Start, Senior, Steady i Business. Znači, kod njih imamo bazne i bonus akcije. U slučaju recimo start paketa koji iznosi 250 dolara, e mogu se i oni otplaćivati znači na 10 mesečnih rata. Kada se otplati ceo paket, znači dobije se 7750 akcija, a ako se na početku krenulo sa duplom prvom ratom, dobija se kada se paket isplati još dodatnih 750 akcija, u slučaju za star paket. 2.500 akcija, ovaj u slučaju duple rate na početku za senior paket. 5000 za Steady i 10000 za Business Paket. Takođe postoji tablica gde ljudi znači, mogu da uzmu jednokratne pakete od najmanje investicije 15 dolara do 150.000 dolara. Po nekoj moje matematici ja predlažem ljudima da do neke vrednosti od 2000 dolara bolje izaberu neki od prethodnih paketa, jer je diskont mnogo povoljniji i naravno više akcija se dobija, ali znači svakome ovaj se pruža znači ista mogućnost znači da izaberu paket koji njima najviše odgovara. Kada se paket otplati, dobije se sertifikat od e, Skyway Capitala sa potpisom Evgenija Kudrašova. E, nakon toga e, ovaj sertifikat se poništava jer se akcije prebacuju u holding, i dobija se znači konačni e, sertifikat od Auregeen Real Skyway Systems Holding Limited 1 i 2 gde se znači može videti e, koliko taj holding ima e, akcija, odnosno koliko je akcija izdato i da će znači prvog dana izlaska na berzu vrijednost akcija biti 1 dolar. E, ovaj sertifikat vi možete da ovaj za 10 dolara zatražite iz svog back office-a da vam se znači izradi i dostavi na kućnu adresu. Eto, toliko od mene za večeras. Sve bih teo da vas pozdravim. E, ako imate još neka pitanja, slobodno mi ih e, postavite. E, Balint i ja ćemo se ono truditi svim mogućim ono snagama da vam što više ovaj stvari e, pokažemo slikamo snimimo ovaj i prenesemo znači iz Techno Eko Festa i ja bih voleo da da imate znači ono makar na na trenutak one osećaje kako ćemo mi imati tamo da eto ono ovaj barem preko naših ono slika i videa ovaj osetite ovaj tu atmosferu tamo Eto, želim vam ono prijetno veče i ovaj vidimo se uskoro na predstojećim prezentacijama.